16 minuta, gledate jutarnji program Niške televizije. Maska na mom licu znači da su i gosti sa mnom u studiju, a gosti su, najprije da predstavim damu, mlada aktivistkinja Iva Miletić, koja je ovoga jutra samo zbog vas i samo zbog ovog gostovanja došla iz Kuršumlije. Iva, dobro jutro i dobrodošla. I Jovan Milić, naš sugrađanin, koga već ne treba nešto posebno predstavljati. Dečko je mlad, ali sa već onako ozbiljnim stažom i u medijima i u aktivizmu građanskom, da ga tako nazovem, u Nišu. Dobro jutro, Jovane, dobrodošao i ti. Dobro jutro i hvala na pozivu. Tema o kojoj ćemo pre svega jutros razgovarati, to je jedna velika konferencija, naravno posvećena pre svega mladima i talentovanim ljudima. Konferencija nosi naziv Neka bolja budućnost i za toga ponovo stoji organizacija Nađi Raula, ali situacija je takva da nećemo imati mnogo mladih ljudi okupljenih na jednom mestu, već će to sve izgledati malo drugačije. Kako će izgledati ova konferencija? Upravo tako, nažalost, i mi kao i čitav svet se suočavamo sa barijerama koje je na neki način nametnula pandemija koronavirusa. I prosto smo se ove godine odlučili da ne prekidamo tradiciju organizacije konferencije Neka bolja budućnost, zato što je sam cilj konferencije Neka bolja budućnost jako specifičan. Pre svega zato što se Neka bolja budućnost od svih naših projekata razlikuje po tome da povezuje mlade talente iz svih oblasti našeg društva sa ljudima koji mogu da im pomognu, sa različitim kompanijama, predstavnicima grada. Ja evo sada za vaš jutarnji program mogu da kažem da će konferenciju pratiti i predstavnici Ministarstva omladine i sporta po prvi put. Tako da smo zaista srećni zbog toga. Ali kažem, neće biti ove godine konferencije na univerzitetu. Vi znate, prošle godine ste bili naš gost, ali smo se potrudili da sve izgleda negde delimično isto kao prošle godine. Imaćemo svečano otvaranje koje počinje za par sati, to je u 10:30, to je za sat i po, čini mi se već. U sklopu koga će nastupiti dečji hor Čarolija, koji će pevati sasvim logično numere posvećene Republici Srbiji i domovini našoj. Negde je zaštitna muzička numera ovogodišnje konferencije je čuvena pesma Ismete Dervoz, Zemljo moja. Tako da smo se potrudili da ceo ovaj program posvetimo mladim i talentovanim ljudima. Ono što je posebno zanimljivo jeste da će nam se u okviru svečanog otvaranja obratiti narodna poslanica iz Niša, Jelena Žarić-Kovačević. I sada će mnogi verovatno pitati zašto baš ona, kada ima dosta narodnih poslanika. Mi smo se potrudili da ove godine pozovemo inspirativne ljude, ljude koji zaista doprinose svojim radom nekoj boljoj budućnosti Srbije. I neka inicijativa narodne poslanice iz Niša, koja je u saradnji sa ambasadom Ujedinjenih Arapskih Emirata odlučila da renovira jednu školu u selu nadomak Niša, je zaista inicijativa za pohvalu. I takve ljude, čak i iz politike, trebamo istaći i da upravo oni budu ti koji će podržati ove mlade talente i koji će se obratiti svim gledaocima konferencije. Sviđa mi se ta rečenica, čak i iz politike. Dobro, ima i od političara ponekad neke fajde i korisnih predloga, šalim se. Ne, ima dosta dobrih političara. Ja sam srećen da evo čak i predsednik Republike zajedno sa njegovom savjetnicom pokrenuo jedan zanimljiv i divan projekat koji se zove Najbolji iz Srbije, u sklopu koga svakog dana predstavljaju upravo ovakve mlade i talentovane ljude. I ono što mogu da kažem jeste da ćemo i mi poslati biografije svih naših današnjih govornika predsedništvu, tako da se nadamo da ćemo u narednih mjesec, dva čitati zapravo priče i intervjue sa ovim mladim ljudima. Koliko govornika će biti, odakle sve dolaze i koje su teme? Upravo tako, 5 govornika kao i svake godine, plus 1. Ove godine imamo uvodno predavanje profesorke doktorke Veri Gnjatović, Nišlike, koja već više od 30 godina živi i radi u Australiji. Čak je 2000-ih godina predstavljala Australiju na letnjim olimpijskim igrama. Inače, ima počasno mesto u Kraljevskoj dečijoj bolnici u Melbourneu. Jako ostvarena žena i želimo, od ove godine smo uveli to kao novinu, toga prošle godine nije bilo. Želili smo da predstavimo neke ostvarene ljude koji mogu da motivišu ove mlade ljude koji tek krče svoj put ka uspehu. Pored njena se očekuje dolazak, odnosno učešće Petre Spasojević, učenice muzičke škole Isidor Bajić iz Novog Sada. Inače, Petra je jako inspirativno mlado dete. Ne znam, kao prevremeno rođena beba izgubila je vid, ali je zahvaljujući određenim operacijama uspjela da sada poznaje svetlost od tame. Onda nas očekuje učešće naše Ive Miletić iz Kuršumlije, očekuje nas učešće Marijana Zdravkovića, pravog čuvara kulture i tradicije, koga i vi, a verujem i naši sugrađani, poznaju. Očekuje nas učešće Marija Cekića, studenta Filozofskog fakulteta u Nišu, mladića koji je ove godine dobio Svetosavsku nagradu Ministarstva prosvete i nekako biser ovogodišnje konferencije. Prošle godine najmlađi učesnik je bio Veljko Đurić,
Ove godine to je Ana Mitić, učenica 7. razreda gimnazije Svetozar Marković u Nišu i samo ću reći da je sa 6 godina postala član Društva matematičara Srbije. Tako da ove godine su zaista talentovani, inspirativni ljudi, naši govornici. Ja ovih dana govorim, nismo mi otkrili Ameriku ovom konferencijom. Ovakve i slične konferencije postoje. Ameriku su otkrili neki mnogo pametniji ljudi još 1492. godine, ali smo prosto pokrenuli ovaj projekat da se ovim mladim ljudima pomogne. I pošto smo neke razgovore već ranije snimali, ja mogu da kažem već sada koji su to problemi sa kojima se suočavaju naši ovogodišnji učesnici. To je pre svega nabavka udžbenika koji dolazi iz inostranstva i iz kojih se zapravo pripremaju zadaci za olimpijade u znanju. To je negde glavni gorući problem ovogodišnjih učesnika. I još jedan takođe značajan problem koji su nam rekli jeste nabavka tehničke opreme poput računara i nekih tih pomagala za školovanje. Koliko je bilo teško naći sve te ljude, pre svega profesorku iz Australije, ali i ovih četvoro, odnosno petoro mladih ljudi koje treba istaći, treba im dati mesto i u medijima i uopšte u javnom prostoru. Jedna zanimljiva anegdota. Kako ih birate uopšte? Kako smo mi zapravo došli do kontakta sa profesorkom Verom Ignjatović, to je zanimljivo. Leto smo pokrenuli naš magazin Novi milenijum koji promoviše upravo mlade talente i zdrave stilove života i gostovali smo na jednoj lokalnoj televiziji. Ona je sasvim slučajno gledala tu lokalnu televiziju i poslala meni jedan mail sa željom da nam pomogne oko časopisa, oko štampe ili kako god. I vi znate da mi kao organizacija sve što radimo, radimo sami od svojih sredstava i da izbegavamo novčane donacije, odnosno da ih nikada i nemamo. Iako mnogi ljudi kažu, nađi Raula ima neki milionski iznos od grada. Ne, to je notorna laž, to nije tačno. Mi nikada nismo dobili ni jedan jedini dinar od grada, osim logističke pomoći na koji smo zaista, zaista zahvalni. Ali kažem ja... Šta znači logistička pomoć da ne ostanemo nedorečeni? Recimo, obezbeđivanje prostora, zatim nabavka ozvučenja, zatim dakle, te neke protokolarne stvari, nabavka govornice, stolica i zaista nam znači ta podrška, zato što negde omladinski aktivizam i uopšte sve ovo što radimo jeste pravo ako se radi iz srca, ako se radi bez ikakvih sredstava. Sad imamo taj problem pošto je država uvela ekološku taksu koju moramo plaćati kao nevladina organizacija, a nama će to biti problem budući da je naš godišnji izveštaj 0 dinara, pa će naša knjigovođa sada malo da se pomoći kako ćemo to da rešimo. Ali da se vratimo na profesorku Ignjatović i ona je, dakle, javila se meni sa željom da pomogne i onda smo tako zapravo stupili u kontakt. I vrlo često mi govori kako voli naš grad, čak šta više svake godine dolazi u naš grad, nekada i dva puta godišnje. Jako inspirativna osoba. A što se tiče ostalih govornika, bilo je jako teško da odaberemo sve te govornike. Nekada nam se roditelji jave i predlože učenike, nekada nam se škole jave koje pošalju predloge za govornike, ali nekako mi uvek gledamo da pored tog nekog akademskog, odnosno uspeha u školi koji ostvaraju naši govornici, oni imaju tu neku dozu inspirativnosti, moraju da budu inspirativni, moraju da motivišu druge mlade ljude, a gde ćete bolju inspiraciju od Ive koja je zaista sjajan primer osobe koja se bavi mladim aktivizmom i koja je pokrenula nedavno inicijativu da renovira učionicu u svojoj školi. Ta neka njena odlučnost zapravo da pokrene društvo, da pokrene svoju lokalnu zajednicu u Kuršumliji. Svi znamo da je Kuršumlija jako siromašna opština, je zaista za divljenje i na neki način motiviše drugi. Ajde da uključimo i Ivu u ovu priču. Iva, otkud ideja za tu akciju koju si pokrenula? Pa, ne znam. Samo je došla, samo. Koji si razred prvo? Ja sam 3. godina srednje škole, gimnazije u Kuršumliji. I kad uočavate neke probleme u svojoj zajednici, težite i ka tome da ih rešite. Tako da smo mi baš mladi ljudi, to je bilo prošle godine, čini mi se, seli ovako i dogovarali se šta ćemo da radimo. To je bila zaista manja akcija u odnosu na kako smo sada u skorije vreme imali. Ali mislim da je zaista doprinela i našoj školi, a i nama kao đacima. Tako da baš sam ponosna na tu našu akciju, s obzirom da je bila prva akcija tog, da kažem, tima tada od svega petoro ljudi. Ali eto, baš sam ponosna na to. Znači niste htjeli da čekate one koji su, da kažem, odrasli, kojima je to posao da završe, nego ste rešili da sami nešto radite? Da smo ih čekali, pitanje je da li bismo dočekali, tako da smo mi stvar preuzeli u svoje ruke i na našu inicijativu smo to rešili. Zašto bi neka devojčica sa 16-17 godina
se bavila uopšte tim stvarima. Što lepo ne šetate gradom, visite po Facebooku, po Instagramu, ispijate kafe negde, družite se. Jeste, to je sastavni deo života sadašnjih tinejdžera, ali meni je to dosadilo. I onda sam težila ka tome da ubacim u svoj život nešto novo, da meni bude zabavno, da uspijem da pomognem i drugim ljudima sa tim svojim radom. Tako da sam ja ušla u svu tu aktivističku priču i mogu reći da mi je to, nikad neću zažaliti zbog toga, jako, jako pametna odluka. Tako da trenutno uživam u svemu tome, u svim obavezama koje imam, međutim meni je to sad sastavni deo života. Tako da ako se snađem u tim vodama, to je to. Mislim da svaka mlada osoba može da se pronađe. Čekaj, formirali ste neko udruženje ili radite pojedinačno? Trenutno imamo Exito volonterski tim Kuršumlije, još uvek nije udruženje, ali postaće uskoro, gde su, osnovali su ga zapravo mladi ljudi, ja sam jedan od osnivača, i trenutno imamo oko 30 volontera u timu. U sklopu tima smo u poslednjih dva meseca imali čak tri akcije. Jedna akcija je bila Possibility sajam, druga akcija je bila O planeti se recikliraj, i treća akcija je bila Coloring škole. Sve tri akcije su sprovedene od strane mladih ljudi. Sve su radili mladi ljudi, organizatori su bili mladi ljudi. Pritom smo kroz te akcije okupili još veći broj mladih ljudi koji se nama priključio, koji su nam pomogli zapravo. I kroz te akcije smo u stvari želeli da promovišemo neformalno obrazovanje, to jest da mladi probaju da rade neke stvari koje do sada nisu radili. Naprimjer, da sade drveće, da, ne znam, kreće zidove i tako, tako da smo, eto, i na te akcije zaista ponosni jer smo sve radili sami. Dobro, kod nas uvek sve ima i onu pozitivnu, ima i negativnu stranu. Pretpostavljam da ima i onih koji vas gledaju onako kao, ha, šta vi sad to radite? Jeste, jeste, ima i toga. I susrećemo se i često, mogu reći, sa negativnim komentarima, baš zbog te manje sredine, tako da ima predrasuda, ali s obzirom da sam, da kažem, već duže vreme u tome, stvarno sam naučila da se ne obazirem previše na to i da idem ka svojim ciljevima, tako da i za mlade ljude koji su kraće od mene u cijeloj toj priči, dajem isti savjet, a to je da jure ka svojim snovima, tako da... Šta je tema tvog današnjeg izlaganja, da tako? To ćemo tek vidjeti na konferenciji. Nismo se mnogo spremali, s obzirom da Jovan nas smatra dovoljno adekvatnim i prikladnim osobama da iznesemo sve to. Moj cilj je da pozovem sve mlade ljude da se bave aktivističkim radom, da napreduju, da rade na sebi, jer imaju zaista svi, zato mogu da tvrdim, svoje kapacitete koje mogu da iskoriste na razne moguće načine i sigurna sam da svi imaju neki talenat, samo ga možda još uvek nisu pronašli. Dobro, to je i moj cilj bio ovoga jutra kad samim organizovanjem ovog gostovanja i pozivom da jednostavno mladima pre svega pokažemo da nije sve u tome da sede kući, gledaju televizor ili negde da vise uz telefon i kompjuteri, da mogu da se aktiviraju na neki način i da stignu i do nekih možda malo i onako neslučajnih visina. Jovane, tebi je na promociji bila supruga predsjednika države, tako, prošle godine. Iva je također imala prilike da upozna neke onako, vrlo hijerarhijski visoke ljude u Srbiji. Ajde, ja ne pričam prižiti. Jeste, evo, izdvojiću jednu saradnju sa krovnom organizacijom Mladih Srbije, gde sam zaista... da kažem, prezadovoljna ljudima, samom organizacijom, mladima koji su bili tu. S obzirom da ćemo u sljedećih mjesec dana organizovati dijalog sa mladima i sa premijerkom države Srbije. Tako da mi smo tu kao predstavnici mladih, da iznesemo probleme koje mladi imaju, da iznesemo rješenja za koje mislimo da su adekvatna za te probleme. Šta devojčica od 17 godina? Da. Šta devojčica od 17 godina iz Kuršumlije, kada bude sela za 100 preko puta nje premijerka, šta će da pita? Šta će da traži? Od premijera se ništa ne pita, uvijek se draži.
Izdvojili smo neka, da kažem, tri prioritetna problema, a to su zapošljavanje i obrazovanje i bezbednost mladih. S obzirom da nisam još došla dotle da brinemo o zaposlenju svom, ja ću se fokusirati na obrazovanje, na uslove obrazovanja, trenutnu situaciju sa online nastavom i sa uslovima u školama, odnosno sa sredstvima koje se koriste u školama. Tako da, kao i na sam kvalitet nastave, što online, što nastave uživo. Tako da, to će biti stav koji ću ja zastupati. Pa da vidimo šta će premijer kada kaže, da li može da odbije neki predlog. Šta planiraš dalje? U Šumliji nema fakulteta, koliko znam, nema ni viših škola, tako je. Znači mora ili Prokuplje ili Niš, ili negdje drugo. Što se tiče fakulteta, trebalo bi da budem na političkim naukama u Beogradu. Međutim, moj trenutni prioritet jeste da sljedeću godinu provedem u Americi kao učenik sa razmjene. Tako da to mi je zaista jedan od ciljeva i idem ka tome. Tako da, eto, u bliskoj budućnosti nadam se da će se to desiti, a posle oko fakulteta, tako mislim da će biti Beograd, ipak. Dobro, nije loše i Niš, tu je malo bliže. Ja sam više za Niš, ali s obzirom da to što ja želim ovdje nema, tako da morat ćemo ići malo dalje. Dobro, mi šta malo ćemo morati da pritisnemo naše ove ljude iz univerziteta da to što ima u Beogradu na otvore i u Nišu, pa da ne moraju ljudi odavde iz ovih krajeva da idu gore. Jovane, ovakve devojčice i mladići jednostavno treba da imaju podršku. Upravo tako i hvala vama i hvala svim medijima koji prate naše događaje i koji podržavaju ove mlade ljude. Ove godine su uključili nacionalni mediji, tako da se fotografije i razgovori sa ovim mladim ljudima vrte već neko vreme u medijima i to je važno. Važno je da se javnosti predstavljaju ti neki pravi uzori. U crkvi se kaže ne valja imati idole, ali dobro je imati dobre uzore, dobro je imati ljude koji su se na neki način ostvarili delimično i koji imaju zaista visoke ciljeve. Iva je samo, kažem, jedna od tih naših govornika i eto Mandela je još rekao da je znanje najbolje zapravo oruđe koje možemo upotrebiti da bismo promenili svet. Tako da ja mislim da je bilo dosta nekih, citirat ćemo profesora sa fakulteta, poludebilnih ljudi koji imaju prostor u medijima i koji se eksponiraju bez ikakvog pokrića. Ovakve mlade ljude treba eksponirati. Ja sam srećan, Niška televizija od svog osnivanja prati mlade talente, ali da sada kada mladi ljudi osvoje medalje na olimpijadama u znanju, imaju prostor u dnevniku Radio televizije Srbije, tako da je to neki pomak koji znači mladim ljudima. Ne znači to toliko zato što se mlad čovjek pojavi na snimku ili se pojavi u novinama, ali znači ta podrška da ipak neko prati njihov rad. Naravno, dobro je pratiti rad i uspeh je sportista, ali kažem, uvek je dobro podjednako pratiti i nagrađivati rad mladih ljudi koji se bave naukom, koji se bave aktivizmom. Moramo napraviti paralelu između aktivizma i humanitarnog rada, to nije isto. Aktivizam su upravo ovakva dešavanja koja realizuje Iva u svojoj lokalnoj zajednici, a ima dosta Iva po Srbiji, tako da svake godine je teško odabrati one najbolje za konferenciju. Ja kažem, ove godine, nažalost, usled trenutne epidemiološke situacije, nismo realizovali dodelu godišnjih nagrada, ali ako Bog da, već u maju mesecu ćemo dodeliti duple nagrade za 2020. i 2021. godinu. Vi znate da i na taj način podržavamo mlade ljude i mlade talente, tako da ima tu nekih dosta projekata koje smo pripremili za budućnost, ali kažem da prođe pandemija, da prođe ta ekonomska kriza koja nam predstoji. Nešto sam juče ili prekjuče slušao neke ljude koji kažu, odnosno stručnike koji kažu da će ta kriza proći tek negde 2029. godine. Ja se nadam da neće, pogotovo zato što je moja generacija sada nedavno završila fakultet i negde smo mi prvi na udaru sa zaposlenjem. Čekaj, prvo da prođe ova naša kriza što je počela 90. pa tek onda da dođemo do ove mlađe. Nema publike u sali, nema publike i nema javnog, da tako kažem, iznošenja reči onako u javnom prostoru, ali će sve ovo što ovi mladi ljudi danas budu hteli i budu rekli, moći ipak da se vidi. Gde? Prvo tako, dakle, cela konferencija se prenosi od 10.30 na platformama naše organizacije Nađi Raula i na zvaničnom YouTube kanalu Jovan Milić, tako da oni koji
imaju naš promo banner ili koji su pratili naše promotivne aktivnosti, mogu samo da skeniraju taj QR kod i da uđu direktno na prenos. Za one malo starije, dakle, potrebno samo da ukucaju u pretraživaču zapravo neka bolja budućnost i prvi link koji izađe, kliknu na taj link i uđu na svečano otvaranje konferencije. Nakon toga nas očekuje radni deo konferencije u sklopu koga ćemo razgovarati sa mladim ljudima. Sa nekim, kažem, ljudima smo već snimili te razgovore, sa nekima će to ići uživo. A nakon toga kreće ta neka diskusija kao i svake godine gde se uključuju gledaoci, odnosno svi oni koji prate našu konferenciju. I ja se nadam da će i ove godine da se uključe i predstavnici grada, Narodne skupštine, predstavnici kabineta predsednika i svih nekih relevantnih institucija i da će podržati ove mlade ljude. Jer kažem, zaista se užasavam nekih događaja koji prodaju maglu. Cilj ovog događaja je zapravo da se pomogne ovim mladim ljudima i da se što više ljudi javi, pa neka i samo jedan od naših učesnika dobije stipendiju. Opet smo postigli neki uspeh, ali kažem, prošle godine smo dobro prošli. Uveren sam da će se i ove godine javiti ljudi koji će pomoći ovim mladim ljudima, zato što oni zaista predstavljaju tu neku bolju budućnost. I ima ih više od ovih, kako je rekao profesor, poludebilnih. Tako je. Nema veze, znači 10 sekundi u dnevniku nekog pametnog mladića ili devojke ipak vredi mnogo više nego sati i sati gluposti koje slušamo od nekih drugih u realitima i tako dalje i tako dalje. Jovane, hvala najlepše na ovom gostovanju. Iva, hvala što si poranila ovog jutra iz Sumlije da budeš naš gost. Neću vas ni zadržavati više, evo za manje od sat vremena vam počinje čitav taj skup, pa da ne gubite vreme. Hvala vam najbolje.